ficas neto. Prvo očekuje od tebe da budeš jako iskrena. Pa ja sam uvek iskrena. Ali to je jako teško za tebe. Možeš kažeš da ja lažem. Ne, ja sam iskrena, mislim, to je to. Ja bih voljela ponovo da budem bliska sa Filipom kao pre, zato što sam sa njim jedino ono, se smejala, imala osmeh na licu i sa njim je stvarno ono, super da se družim i mozak je na ispaši, tako reći, sa njim i ne pričamo o zadruzi i zabavno je sve, ali nažalost, eto, šta da kažem, jednostavno, sve te situacije i priče i gluposti su učinile da se nas dvoje udaljimo i eto, to je to. Čega si se zapravo uplašila najviše? Pa ja baš sam pričala sa Anom i Jelenom, ja bi se zezala na svoj račun, nije meni problem uopšte što se tiče toga. Nego je meni problem zato što ja imam nekoga s polja i ne želim da pogrešna slika izađe u svet. I zbog toga sam se najviše ja udaljila od njega. Jednostavno ne želim da ugrozim nešto što mi je mnogo važnije nego prijateljstvo sa njim. Mislim, meni je važno prijateljstvo sa njim, ali ne u toliko meri koliko mi je važno ono s polja, pa zbog toga. Tako da... Da li je to bilo samo prijateljstvo? To je bilo samo prijateljstvo. Samo prijateljstvo. I ništa više. Nam da bi mnogi želeli nešto drugo. Jednog trenutka nije čulo ni od koga da neko možda ne želi da se vi družite. Ne, ljudi previše žele da se mi družimo, samo što oni žele da mi imamo nešto više od toga. I uporni su u tome, sad pričamo da smo mi zaljubljeni i ne znam ja šta, a i tekako žele da se mi družimo.